kad je reč o policiji, naravno da štrajka neće biti, mislim, nije ni bila namera da postoji bilo kakav štrajk. Jednostavno, ovde je intencija da postoji zajednički pristup državnih organa koji se bave borbom s provođenjem zakona. A to znači da se izbjegne situacija da policija, tužilaštvo, sudstvo, bezbednostne službe radi svako na svoju stranu. I upravo sa tim razlogom je i prvi potpredsednik, odnosno šef biroa za koordinaciju službe bezbednosti koji koordinira i rad državnih organa, održao sastanak sa policajcima koji su imenovani u radnu grupu koja ispituje određene postupke privatizacije koje se nalaze na onoj već čuvenoj listi koja je više puta spominjena. Neće biti nikakvih znači, problema u tom smislu, nastavit će se rad i očekujemo da će to ostati prioritet i shodno tome da će imati značajan rezultat kada budemo svodili na kraju krajeva i rezultate rada ove vlade. Uostalom, i u izveštaju Evropske komisije je dosta toga posvećeno i data je podrška naporima vlade Republike Srbije da jednostavno se nastavi borba protiv kriminala i korupcije.